Ja sam Aleksandar Đunić. Ja sam Dejan Pešić. Mi smo ekipa kada padne prvi sneg. Na sajmu peglenih kobasica učestvujemo od samog početka i ovo nam je sada deveti put. Imamo dve medalje osvojeno za prvo mesto na sajmovima do sad. Sastav mesa je goveđi i kozi u odnosu 70 prema 30. Sirovinu nabavljamo sa Stare planine i zato je i kvalitetna. Poštujemo tradicionalnu recepturu. Peglana kobasica nije samo proizvod, to je i druženje, prijateljstvo koje traje tokom cele godine. Da se uverite u naš proizvod i dobar kvalitet, probajte našu peglanu kobasicu.